Omladinsku fudbalsku reprezentaciju skoro da niko nije ispratio na svetsko prvenstvo, a posle istorijskog uspeha reprezentativci uzrasta od 20 godina dočekani su ovako. Kažem, i dalje još nismo svesni šta smo napravili, stvarno fenomenalan osjećaj. Polako kada smo stigli u Srbiju počinjemo budemo svesni svega i rezultata koje smo napravili. Stvarno sjajno i hvala ljudima na podršci koju smo dobili. Večeras doček. Da, doček. Evo, nismo još ni svesni šta može da nas očekuje. Prvi put je neka fudbalska reprezentacija biće dočekana na balkonu i jako smo zadovoljni i ponosni što smo se izborili da baš to mi budemo. Porodice i prijatelji učinili su sve da na aerodromu dočekaju zlatne momke. Prekinuli smo letovanje u Grčkoj da bismo stigli na ovaj doček. Kada? Juče, danas? Kada se Stigli smo upravo pred njihovo sletanje. Kako je bilo gledati su ovaj šampiona gde je ova reprezentacija pokazala da nije kao A reprezentacija? Pa dokazali su momci da za njih nema izgubljene ni lopte, ni utakmice. Dokaz su za to i ova 4 produžetka u 10 dana koja je zaista fizički teško i psihički teško izdržati, ali su se izdigli za situacije i svaka im čast. Kako je biti otac najboljeg golmana na svetu? Pa prelep osjećaj, šta drugo reći. Mislim da to nema svako tu privilegiju. Sam došao za vreme svetskog prvenstva, s obzirom da mi igra unuk tu. Unuk je odbrambeni igrač, levi bek, u napadu Antonov, Nemanja Antonov. I tako da smo presretni, porodica i mesto gde živimo. Posle dočeka na aerodrom, Orlićima je organizovan dan u kući fudbala u Staroj Pazovi, a večeras od 20 časova Orlići navijači uz muziku bez političara zajedno će slaviti svetsku titulu. Vladimir Veličković, Moja televizija.